Hello, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas sam snimao otvaranje Rimmel paketića. Meni se ovi proizvodi dopadaju, neki od njih su mi naravno favoriti, dok drugi ne znam koliko ću tačno koristiti, ali generalno ni na jedan imam neku zamerku. Ranije sam snimala otvaranje raznih poklona i paketića, međutim ono što ja najviše volim jeste šminka i to i najviše koristim. Neki od ovih proizvoda sam isprobala ove nedelje kada su mi stigli, dok drugi nisam, tako da ću ih danas isprobati zajedno sa vama. Možemo da počnemo sa proizvodima, također linkovi svih će biti u opisu ovog videa ukoliko možda budete željeli online da ih poručite ili kupite u Liliju ili DM-u. Možemo da počnemo sa maskarom, to je generalno nešto što svi naravno koristite. Ovo je Scandal Eyes Reloaded, dakle Rimmel, bože, htjela sam kao da vidim koja je marka, znam da je Rimmel. Izgleda ovako. Pretpostavljam da svi generalno znate ovu maskaru jer sam je i ranije pokazivala u favoritima meseca. Ja inače imam jako dugačke trepavice, ali obožavam prosto da ne budu guste, da deluju što duže i mislim da ova maskara generalno odlična za to. Izgleda ovako, genijalno je urađena ova četkica i meni se to dopada. Njena cijena jeste trenutno 755 dinara, na popustu je. Generalno sve ove stvari mislim da imaju neki popust, ali to također sve možete proveriti u linkovima koji će biti u opisu videa. Dakle, ona izgleda ovako. Sljedeće i moje omiljene stvari su karmini. Znate da mogu da izađem i bez pudera, bez bronzera, bez ičega, ali karmini je nešto što obožavam i zbog toga ih imam 55. To su pogotovo mat karmini, pogotovo ja lično volim teče karmine. Ovi sada nisu tečni, što je možda još bolje, pogotovo sada kada je hladno. Mislim da je duplo bolje da stavite karmin koji je... ne mogu da ga otvorim, šta bi... koji izgleda ovako, koji će izgledati mat, a zapravo vam hidrira usta i nemate onaj osjećaj kako su vam suva kada izađete. Dobila sam dve boje, jedna je neka bež, druga je brown. Inače ovi karmini se zovu The Only One Matte Lipstick. Jedan je u ovoj bež i u broju 700, a drugi crveni, zapravo više neka bordo, ali pokazat ću vam kako izgledaju, jeste u broju 810. Meni se lično više sviđa ovaj crveni i mislim da ću ga više koristiti, iako naravno možda je vama praktičnije kada idete u školu ili ne znam da je već da stavite bež nego da idete sa crvenim karminom ujutru u 8. Pokazat ću vam sada kako oni to izgledaju. Također nisam pokazala kad se otvore, ovaj bež izgleda ovako. Da, dobro je svetlo, namestila sam danas svetlo da ispadne potpuno kao što je i uživo i ispalo je zaista. Odlični su, dobro što se lako natvaraju jer sam par puta imala taj problem da mi se karmin otvori u torbi i isprlja mi sve knjige. Sljedeća stvar, da, također cijena ovih karmina jeste 664 dinara i možete ih isto poručiti online. Sljedeći jeste ova mala paletica senki koja je jako mala, ali jako praktična i mislim da imate sve senke koje su vam potrebne. Dakle, ovdje imaju neke mat boje, a i neke onako sa šljokicama, tako da to je nešto što ja generalno jako volim. Ja se inače jako čudno šminkam, prvo stavim mat, pa onda negdje stavim šljokice, negdje ne. I najbolje mogu da našminkam samu sebe i nikog drugog. Uglavnom, da vam pokažem potpuno boje. Sad ovdje malo drugačije izgledaju nego uživo zbog svetla, a malo pre sam nahvalila svetla. Eto, urekla sam svetla. Doduše možda su iste, ali pokazat ću vam ih sve na ruci pa ćete vidjeti tačno. Ona koja se meni lično najviše dopada od ovih mat jeste ova. Da, ova kao neka brownkasta i to je generalno boja koju najviše koristim. Senke su jako pigmentovane, dakle ja sam sada dotakla prstom, a pogledali, vidjeli ste šta mi je ostalo na prstu i sviđa mi se ova koja sija. Tako da mislim da su one odlične, pogotovo što mislim da je mnogo lakše kad idete na put ili bilo gde, mislim i kod kuće da držite nešto što je manje, gde imate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 senki, nego da nosite neke ogromne palete. Tako da mislim da je ova paletica odlična, evo pogledajte još jednom kako izgleda.
Ima generalno boje koje svi mi volimo, dakle to su ove neke brown, bež, ima i čak i sivkastih, tako da je super. Cena ove paletice nisam našla, pokušat ću da nađem također na internetu da bi mogla da vam ostavim link u opisu, ali znam da generalno ima da se kupi u Lili. Sljedeća i posljednja stvar za danas, koju sam ja probala ove nedelje, zapravo stavila sam svaki dan kada sam išla u školu, jeste Fresher Skin puder od također Rimmela u broju 200. Pakovanje izgleda ovako. Ono što mi se jako dopada kod ovog pudera jeste što, sad ćete da vidite kada ga otvorim, jeste što nekako nije previše tečan, više kao neki gel. Da, inače ova boja je odlična, ima u 4 nijanse se prodaje, trenutno ima također popust na njega, može se kupiti u Liliju i u DM-u. Sviđa mi se jako što kada ga namažem, naravno, kada ga nanesem, naravno da treba da stavim puder u kamenu preko, ali uopšte nemam taj osjećaj onako masnog lica, plus jako mi je hidrirao kožu, jer pogotovo naravno sada kada je zima to mi je jako bitno, jako mi se brzo isušuje koža, inače znate da imam problematičnu kožu i da moram dosta da pazim kakve pudere koristim. Mislim da ovaj odličan, ne prekriva toliko, morate naravno da stavite možda i korektor ili nešto, ali crvenilo, naprimjer za crvenilo je odličan i također uopšte mi se lice nije mastilo u toku dana. Jer znam nekada kada odem u školu i kada se našminkam, kada stavim puder prosto i kada izađem iz škole, ja mogu bukvalno prstom da ga skinem koliko mi se izmasti lice, dok s ovim puderom to nije slučaj i on mi se jako dopada. Cijena ovog pudera jeste, sad ću da pogledam, 815 dinara. Može se kupiti u Lili u DM-u i to mislim da sam vam već rekla. Uglavnom, proizvodi kojima sam najviše zadovoljna jeste ovaj puder i ova paletica senki i to je nešto što ću najvjerojatnije najviše koristiti. Pišite mi u komentarima koje od ovih proizvoda se vama sviđaju, koje biste vi voljeli da imate, koje ste već isprobali, šta mislite vi o njima i to bi bilo to. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!